Kad smo bili mali, voleli smo slatkiše i nismo se svađali oko čokolada. Voleli smo sve ljude i nismo se delili. Voleli smo da živimo i znali smo da živimo. Želeli smo mnogo, a sigurno smo dobili najlepše uspomene. Ovo je minut za vreme Kad sam bio mali i još sasvim mladak. Kad smo bili mali. Danas je 21. februar, svetski dan maternjeg jezika. I iz tog razloga sam želeo da se setim jedne emisije za decu, odnosno serije emisije za decu, ne znam već šta je to bilo i kako bi moglo da se tačno nazove, koja je išla na televiziji Politika svakog vikenda u 9 sati ujutru. Serije koja nam je približila sva naša slova, koja nam je približila naš maternji jezik i sve to zaista na neki poseban način. Da li se sećate Vukovog video bukvara? Vukova azbuka 30 slova. Vukova azbuka. Vukova azbuka. Mnogo poznatih ljudi je prošlo kroz tu emisiju i Vuk Bojević je govorio o životinjama čije ime počinje na određeno slovo. Kustos u muzeju Vuka i Dositeja je takođe bio redovan sagovornik, a ne možemo da zaboravimo i Žiku iz grupe Babe, koji je za svako slovo smislio i pesmicu. Naravno, nije samo Žika imao zadatak da smišlja pesmice. Ne, on je čak morao da obezbedi da se slova na dobar način uče, pa je bio i superheroj na kraju svake epizode. Samo neće još dugo, verujte mi. Samo sam izgleda sleteo 2 žikrofona ranije. Ovo je pogrešno mesto. Ali nema veze, borit ću se do posljednjeg slova. Izvinite, žurim. Žika, legenda. Kada smo kod legendi, da ne zaboravimo, u ovoj seriji kao mama u porodici pojavljivala se Vesna Trivalić i zaista je bilo neverovatno simpatično sve ono što je radila zbog svojih klinaca. Ja sam sad zec. Stigni me sad ako možeš. A iz zeca iskočio je golub, a iz goluba vravac. Čiu. Aš dajo, došao ti je kraj. Sve epizode Vukovog video bukvara inače možete pronaći i na YouTube-u, pa da se onako lepo podsjetite nekog lepšeg vremena, nekog vremena kada smo maternji jezik učili na TV-u, zapravo vremena kada su klinci imali šta i da gledaju na TV-u. Kad smo bili mali i sutra u 10:10 samo na Radio 3.